Poštovani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Naravno da vas molimo da nas zapratite. I to ćemo da radimo sve dok ova redakcija bude imala i zadnji atom i molekul snage da radi kompletno ovu produkciju. Također vas molimo da nas lajkujete. Što se tiče današnjeg gosta, neću da trošim previše reči, jer je on zaista, kao što sam i napomenuo kada sam predstavljao gospodina Pavića, brend za sebe. Dakle, pravnik, geopolitičar, nije samozvan, mi smo ga jeli, tako tretirali vremenom i on je postao zaista uticajna figura u principu geopolitičke analize u svakom slučaju. Danas sa nama gospodin Branko Pavlović. Branko, dobrodošli. Bolje vas naša. Branko, strašno zanimljiva vest od juče i tiče se unutrašnje politike, a povezane sa spoljnom. Aleksandar Vulin, predsjednik Pokreta socijalista, podno je parlamentu rezoluciju da Srbija postane članica BRICS-a. Vaše mišljenje? Ako smem da se pohvalim prvih 30 sekundi, pripremajući se da ispratim i ovaj summit BRICS-a, našao sam jedan svoj tekst iz 2019. godine o BRICS-u, koji se završava time da Srbija treba što pre da podnese zahtev da se priključi BRICS-u 2019. godine. To je dobra inicijativa i to je dobar potez. BRICS je, sad sam izaći na Arti Balkan, jedan moj tekst koji sam napisao o ovogodišnjem BRICS-u, moja ideja i tada i sada je da prođem kroz završnu deklaraciju. Ona ima nešto manje od 100 paragrafa, 100 tačaka, da nije samo naš utisak o BRICS-u i nije samo šta mi politički mislimo o BRICS-u, nego da vidimo šta su ljudi napisali, šta piše u tim deklaracijama. To je vrlo zanimljivo, pa sam napravio i ove godine tu vrstu analize. Zaista je ovo bio jedan istorijski trenutak koji pretpostavljam da je podstakao gospodina Vulina da povuče ovaj potez sa proširenjem. Naime, kada se meri paritetom kupovne moći, to je metodološki na jedan pravilniji način se upoređuju veličine privreda različitih država. Onda su zemlje BRICS-a, tih pet država, već nekoliko godina imaju veći obim privrede od G7. Dakle, kada stavimo Ameriku, Japan, Nemačku, Francusku, Italiju, Veliku Britaniju, Kanadu na jednu stranu, veličine njihovih privreda, i Kinu, Rusiju, Indiju, Brazil i Južnoafričku republiku na drugu stranu, već nekoliko godina, mereno pravilnije paritetom kupove moći, oni imaju veću snagu. I sad je moglo da se kaže, ma da, vi pričate o multipolarnom svetu kao BRICS, a zapravo hoćete da budete drugi veliki klub koji će onda obarati ruke sa G7 i odlučivati, vedriti i oblačiti u svetskim okvirima. Primanjem u članstvo šest novih država, vrlo zanimljivih, Saudijska Arabija, Južnoafrička republika, da kažemo kao jedno, Iran, Egipat, Etiopija i Argentina, zapravo se pokazuje da ono što je godinama BRICS zagovarao, jedan novi svet u kome neće biti mesta za imperijalne ili ekskluzivne države, nije prazna priča. Oni su se sad naglo proširili i rekli da će se dalje proširiti, dokazujući delom da se oni i na taj način razlikuju od ove grupacije G7. Tako da jeste ovo bio važan događaj koji je, pazite, još jedno dvadesetak ili dvadeset nekoliko država iskazuje ili želju da bude član BRICS-a ili da interesovanje za BRICS, a još 30 afričkih država su bili posmatrači na ovom samitu BRICS-a u Južnoafričkoj republici, trebalo je da tu bude i Srbija. Zato što je to izuzetno dobra prilika da iskoristimo te razgovore sa strane, ono što se kaže na marginama događaja, gde imate neverovatnu mogućnost na jednom mestu da razgovarate sa velikim brojem lidera i da otvarate značajne ekonomske mogućnosti za Srbiju. Bilo tako što ćete dogovarati sa velikima da budete neki kooperant
u nekom projektu koji oni rade sa nekom afričkom, recimo, državom ili južnoameričkom, bilo tako što ćete direktno pripremiti teren da Srbija sarađuje sa nekom, recimo, konkretno afričkom državom ili bilo u Africi. Gotovo svaka od tih 30 država, pona osob, je bi za nas bio od kapitalne važnosti kao novi impuls za naš privredni razvoj. Zašto je BRICS, i samo time ću da završim ovaj deo, zašto je BRICS sada sa ulaskom ovih novih 6 država definitivno postao apsolutna alternativa Zapadu? Ne samo u ovom ideološkom smislu kome sam rekao, nego naročito je značajno, sad ću ići malo jedan po jedan, Saudijska Arabija i Južnoafrička republika, Ujedinjeni Arapski Emirati, izvinjam se, da. Ujedinjeni Arapski Emirati, oni u zbiru imaju slobodnih finansijskih sredstava, svojih, 2.500 milijardi dolara. Sa kineskim deviznim rezervama oko 3.100 milijardi i sa onim što imaju Indija i Rusija, svet u razvoju teorijski ima 7.000 milijardi dolara slobodnih sredstava i ne mora uopšte da se oslanja finansijski na zapad da bi se razvijao. To je prvi put u poslednjih 200 godina. To nikad nije bilo. Tehnološki ne mora da se oslanja na zapad da bi se razvijao. Vojno, to su već snage, iako ovo nije vojni savez, ali vojno, bilateralno, Rusija ima vojne sporazume sa 40 država Afrike, na primjer. Drugim rečima, ta alternativa američkoj spoljnoj politici i one države koje sad prate kao sateliti tu politiku, nisu više jedini. Pa kažeš, ćuti, šta da radiš, nemaš kud. Imaš kud. I sad je gospodin Vulin to sabrao i rekao, čekajte ljudi, pa pogledajte vi u kom pravcu je otišao svet i kojom brzinom. Zamislite sad, naravno, Egipat kao najmnogoljudnija i najznačajnija arapska država, koja po prirodi stvari treba da bude tu. Pa onda Iran. Vodite računa, Iran je prethodno ušao u Šangajsku organizaciju saradnju, sad je ušao u BRICS. Bilo koja varijanta destabilizacije Irana od strane Amerike, Izraela i tako dalje, to je gotovo, to nema govora. To je sad u još većim integracijama koje omogućavaju potpuni razvoj. Mislite, nema govora da može sada sprovede. Toliko rizikuju Amerikanci ne, i kasno je, gotovo kasno. Je za sve, sve gotovo. Onda imate taj prethodni sporazum čiji smisao puni smisao se vidi sada, sporazum između Saudijske Arabije i Irana, jer da nisu uspostavili diplomatske odnose i rešili da na bilateralnim osnovama rešavaju otvorena pitanja koje imaju susedi u regionu, ne bi bilo moguće da budu primljeni u BRICS i da budu, ne možete da imate konfrontirane države u nekakvoj organizaciji. Pa zamislite Etiopija. Primanjem Etiopije BRICS će pokazati takođe sledeću stvar, da je to organizacija koja omogućava razvoj svih, ne razvoj nekih na štetu drugih. Jer pazite, vi imate jednu zemlju kao što je Etiopija, u kojoj u nekim delovima i dalje postoji glad, imaju vrlo ozbiljnih ekonomskih problema. Pa ne može BRICS da dozvoli da Etiopija sad u narednih 5 godina nema izrazito ubrzani razvoj, podizanje životnog standarda. Obrnuto, oni će sada da odigraju na tu kartu da bi pokazali kako to izgleda, šta znači taj multipolarni svet. Ili recimo Argentina, to je takođe zanimljivo. Jer može BRICS da dozvoli, ako bi Argentina ponovo objavila bankrot zbog dugova, da bude prepuštena na milost i nemilost samo zapadnim finansijskim institucijama? Pa ne može. Mora da dokaže, sad kad si u BRICS-u, sad ćemo da pokažemo na finansijskom delu kako to izgleda. Inače, zanimljivo je, tamo su, u velikoj predsjednička kampanja u Argentini, ima su izbori u oktobru mesecu, i dva dosta značajna kandidata, proamerička, odmah su izašli sa time da će oni, ako ih budu izabrani, iščlaniti Argentinu iz BRICS-a, pošto ta odluka stupa na snagu od 1. januara 2024. godine. Pa to je, znači, primer katastrofalne političke kampanje. Jeste. Jer sam ja ubeđen da će tek sad Argentinci još više glasati. Jeste, ali moraš zbog američke potrebe marketinga da dokaže kako to proširenje ne znači ništa,
evo Argentina možda neće ni biti član, jer će sami njihovi predsjednici, kad budu izabrani i neko ko bude, da kaže, ma mi to nećemo. Vidi se ogromno interesovanje celog sveta. A zašto se vidi ako oni imaju, kako Amerikanci kažu, tako i Kinezi i Rusi, imperijalne ambicije? Što bi ceo svet hrlio da uđe u tu organizaciju neki oblik saradnje ako je to umesto američkog imperializma nečiji tuđi imperializam? Pa šta ga briga? Ako je za njega imperializam umesto imperializma, pa što bi se on bavio time? Onda mu je čak jeftinije da bude sa ovim imperialistom i da kaže, vidi, daj mi neku povlasticu, neću da idem kao ovima, nego da rizikuje. Obrnuto, sve nam to pokazuje da nastaje, opipljivo nastaje, jedan novi svet ogromnih mogućnosti u kojoj će ceo politika globalističkog imperializma na čitavom polju biti potisnuta. Tu naravno onda imamo Ukrajinu, imamo sve ono što je Tajvan, gomilanje trupa tamo i tako razne druge stvari koje će se sve do jedne po svojoj prilici obiti o glavu Americi, odnosno tom nekom centru finansijske oligarhije koji to vodi. A znate šta je, Branko, tu najinteresantnije u celoj priči? Recimo, našim gledocima, Vulin je jedan od omraženih likova. Evo, ja to znam i dok kad sam ranije radio na Helmcastu, zbog jeli tog njegovog epiteta koji mu je vremenom dat od dela javnosti koji zaista prosto negde i prezire režim Aleksandra Vučića, da on bio taj nesnosni Kerber koji uvek bio uz njega i koji uvek kao glume onog lošeg, lošeg policajca, dok je Vučić kao negde dobar policajac. I znači šta je sad tu interesantno? Njegova partija, koja je potpuno nebitna, mislim, ona u procentalnom smislu ne postoji, kada ide na izbore, izlazi na listi sa SNS, je podnela rezoluciju za ulazak u BRICS. Da li mislite da je to realno ili je to neki Vučićev opet potez, kako se zove, maskiranja, neke maskirovke, da bi se izvukao iz ove priče da je potpisao ovaj pakt na kome mu ljudi strahovito zameraju i tako dalje? Ne znam te njihove unutrašnje dinamike, ne znam. Ja nisam nikakav obožavalac gospodina Vulina takođe. Dobro. Ali to ne znači da je svako u svakom potezu u krivu. Dobro, ovo ti ne valja, ne valja, ne valja, a ovo ti je dobro. Što bi sad morali da kažemo da nije dobro ono što je dobro, zato što prethodno nisi radio dobro ili mislim da nisi radio dobro. Tako da ja nisam mislio da hvalim gospodina Vulina, nego sam prosto konstatovao da ja mislim da je to dobro, s time što sam rekao da ja sam to napisao od 2019. Verovatno sam i ja kasnio sa svojim razumevanjem jedno dve godine u odnosu nekog pametnog, ali dobro, ipak sam nešto brži od ostalih. Što se tiče te maskirovke, meni se čini da, naravno, predsednik Vučić pokušava da sve svoje ozbiljne greške, zapravo se pokazuju da sve njegove politike propadaju. Propadaju u odnosu na Kosovo, propadaju u odnosu na evropske integracije, propadaju u odnosu na model ekonomskog razvoja, propadaju u pogledu naših raznih sistema, propadaju u takozvanoj borbi protiv kriminala i korupcije, to je već gotovo karikaturalno. I onda naravno da se bavi medijima, marketingom, pokrivalicama, nekako da se to ne vidi. Da li mogu da isključim da je ovo što je Vulin podneo u dogovoru sa Vučićem, ne mogu. Ali da li jeste ili nima, nemam pojma. Ništa ne znam o njihovim unutrašnjim dinamikama. Vidim da onog trenutka kad se predsednik Vučić odvoji od tog ubeđivanja ljudi kako su sve bogatiji i kako Srbija uveliko cveta, nego mi to ne vidimo dobro. Mi to, u njegovoj varijanti mi to vidimo kao pupoljke, a to je već daleko rasvetala bašta, koja će tek da buja. Naš lični novčanik je jedna rasvetala bašta, ali mi nekako vidimo sa mali pupuljak polu uvenuli. Mi nešto vidimo da to slabo. Sad, čim se odvoji od tih tema da nas ubeđuje kako je fenomenalno? On u stvari nema temu.
realno Istina. kada uzmete, dobro, ima onu temu svađam se sa novinarima i kažem ova opozicija je užasna. Jeste, jeste. Sad to što se svađa s novinarima, to nije lepo, ovo oko opozicije tu može biti da nije u krivu uvek, kao što ni Vulin nije uvek u krivu, ali nema temu. On uopšte ne može da iznese bilo kakvu argumentovanu raspravu o bilo kojoj ozbiljnoj temi. A da ne pobegne kilometri puteva, stadioni. Evo sad nas u poslednje vreme, to mu se naročito sviđa, objašnjava nam kako ćemo zaduživanjem za 12 milijardi evra, pa ulažemo u Expo i ne znam šta, nacionalne stadione, filharmonije, ne znam šta je sve nabrali tamo. To će sad kao super da nam bude. To je inače, tu stvarno malo me nervira i ukupna opozicija parlamentarna. Znate, kod svakog investicionog projekta, verovatno gledalci znaju, ali ipak da ponovimo, postoji nešto što se zove return on investment. Znači, kad će... Povratak investicije, da kažem. Jeste, kad ćeš ti, po projekciji, ne šta će se dogoditi, nego po projekcijima neka analiza koja ti kaže, ja ako uložim 12 milijardi, moraću sa kamatama na tih 12 milijardi da vratim oko 26 milijardi evra, jedan puta kad to budem vraćao, po kamatama po kojima se zadužuješ i na rokove sa kojima se zadužuješ, a ono u što sam uložio 12 milijardi će mi vratiti tih 26 milijardi, kad? Kad? Kad će to da vrati tih 26 milijardi? Da bismo rekli, dobro je što nismo uštedeli 12 milijardi za nešto drugo, jer evo, ovo je vraćeno i sad to dalje nešto proizvodi, pravi neki privredni rast. On naravno pravi privredni rast kad trošimo 12 milijardi. Dok trošiš dug, ti naravno nešto radiš. To ti ulazi u BDP tih godina. Ali kad se to zaustavi i moraš da vraćaš, onda si tek u problemu. Dakle, nemate ni jednu analizu, ni za šta, ni za jedan autoput, ni za jedan stadion, ni za jednu kapitalnu investiciju, nigde nemate analizu kad će to da se otplati. Ili neće nikada. Ako neće nikada, da vidimo koje su ukupne analize koje nam kažu, dobro, ovaj autoput je neisplativ, ali donosi druge šire koristi privrednom razvoju ili turističkom razvoju ili nekom razvoju, pa to izračunam koliko je i opet moraš da mi kažeš kada će sa svim tim efektima da se vratimo na nulu, pre nego što smo se zadužili i ovo uradili. Najverovatnije da to u što će se uložiti, pošto postoji ogromna iskustva sa ekspo centrima koji zvrje prazne i propadaju po svetu, da to ne da neće moći da vrati ništa od ovih oko 26 milijardi koliko ćeš morati da vratiš sa kamatom. Mislim 12 sa kamatom. Nego neće moći ni sebe da održava. Neće imati prihode koji će moći da rade investiciona i tehnička održavanja toga što je sagrađeno. Brankovo zvuči jezivo. To zvuči vrlo zabrinjavajuće. Ja mislim da su to teme o kojima se ne razgovara. Zato, ili recimo, zašto Vučić ne može da ude drugu temu? Recimo, prosveta. Svi smo svesni da imamo užasnu broj, veliki broj velikih problema u prosveti. Ali gde je problem u tome? Problem je u tome što ako nešto kažeš da treba drugačije se uradi, ne može se slikaš pored toga. Recimo, čak i da imaš ideju i da si u pravu, ne može se slikaš. I onda se Vučić bavi samo onim pored čega možeš da se slikaš, jer ono što je dug, na slici nema. Nema na slici dug. Kad bi mogao neko talentovan da fotografiše to što je izgrađeno, ali i da nacrta taj dug, kao dosta strašnu stvar. I onda nek se vuči slika između ta dva. To bi bilo objektivno. Pošto ovde duga nema, a ovde možeš da se slikaš, onda se on bavi samo time. Zašto je to moguće? Zbog toga što oni koji ga kritikuju to rade previše senzacionalistički, uvredljivo i ne dovode ga na polje da mora da iznosi argumentacije oko nekih politika koju vodi.
a sve politike su mu propale. Suštinski su sve te politike bankrutirale. Mi kažemo da je naše strateško opredeljenje Evropske unije, a Evropska unija u poglavlju 35 unela odredbu da moramo da priznamo da je Kosovo isto država kao Srbija. To je, deluje potpuno šizofreno. Na stranu šta to uopšte znači, na stranu kuda ide Evropska unija, sad sve to da ostavimo po strani, to postoje prosto zdravorazumske stvari koje su besmislene. Politika popuštanja na Kosovo i Metohiji. Potpuni neuspeh. Ekonomska politika, pazite, naše stope rasta su bedne. To su, kako bih vam rekao, kao malokrvne, anemične, anemične stope. Srbija pati od anemije. Jer sa tim stepenom zaduženja koje mi imamo, sa tim stepenom dotacije naših ljudi, primanja iz inostranstva i sa tim stranim investicijama koje imamo, mi da imamo stope rasta 1,5, 2,5, 3,2, pa to je potpuno besmisleno. Tako da sve ispod 6% bi moralo se smatra, i u 10 godina uzastopnih, bi moralo se smatra debaklom, a mi smo oko 3. Kad gledamo duži vremenski period, to je sa niske osnove sa koje krećeš. To je sve potpuno promašeno, a da ne govorimo, ima jedan tu, ajde možda da kažemo oko tog duga još, pa da tu stanem sad. Kada se kaže da naš javni dug pada, bio je recimo 58-9%, a sad je 51%. Dobro. Ljudi misle, pa dobro, vidiš da se dobro vode te financije. Ne. Naš dug u odnosu na bruto domaći proizvod pada zbog toga što postoji inflacija. Pa kad imate 15% inflacije, onda vam kad računate BDP u dinarima, sve te cene su ugrađene u proizvode. I onda vam u nominalno u dinarima je BDP porastao za 16%. Kada merite u stalnim cenama, kada eliminišete inflaciju, on je porastao za 2,5. Ali pošto imate fiksni kurs evra, onda vama svih 16% kad preračunate u evre, ispada da vam je BDP u evrima porastao 16%. Pa pošto je porastao 16%, onda vama relativno ste zaduženi u devizama. Relativno vam taj odnos padne na 50 ili 51%. Da ste imali inflaciju 150%, pa bi vam na 25%. Da. Da ste imali milijardu dnevno, kao što smo mi imali, a da vam je fiksni kurs, da je nekako fiksni kurs, imali biste 1%, a to ne znači da ste vi sposobni da vraćate taj dug. To ne znači da vi niste prezaduženi, jer ćete sutra morati da kupite te devize, pa će vam tamo neko reći kad ne bude bilo ovde dovoljno, izvini prijatelju, ti si u ozbiljnim problemima. Tako da, veliki broj makroekonomskih pokazatelja kojima se Vučić u javnosti hvali su najobičnije statističke prevare. To su bukvalno prevare. Prosečne plate preračunate u evre, penzije preračunate u evre, javni dug u odnosu na BDP, to su sve prevare. Statističke prevare. I obmane ljudi, to je svesno obmanjivanje ljudi. Branko, kada ste rekli, jako lepo analogiju ste stavili, on mora da se slika pored nečeg, kako bi onda to bio dokaz nekog uspeha. Ne može sad on samo da priča, jer slika govori više od 1000 reči, ovaj kako kažu. Ali šta mi je bilo interesantno, kako je uradio to onako, on vjerojatno misli da je to uradio prilično spretno, a u stvari je delovalo jako očigledno. Otišao da se vidi sa Takerom Carlsonom. Dobro, nije otišao. Taker Carlson je navodno došao kod nas i to je trajalo sve ukupno 5 minuta. Ja sam vidio u stvari ceo snimak njegovog pojavljivanja našoj ambasadi. Naravno, to je bilo plaćeno. Mislim, Taker Carlson se razume u unutrašnje stanje, unutrašnje političko stanje u Srbiji, ko što se ja razumem u odluke plemenskog saveta aboriđina u Australiji. To je sad jedna stvar. Druga stvar je da odmah dan posle toga on je išao da se vidi sa Zelenskim i potpisao je taj neki akt, pakt u Atini. E onda je potom otišao da otvara taj stadion i kad već spomenuste te stadione i investicije koje ne mogu da se povrate,
Ono što je mene zapanjilo, nije cifra 50, 60, 80, 80 miliona evra za stadion u Leskovcu, nego trava, samo mesečno održavanje trave koje košta 15.000 evra. Jedno se čovjek Da. zapita, čekaj bre, jel imamo mi neke prioritete u ovoj zemlji? Da. Jel mogu, šta, i onda on tu, znate, neka dečica. I meni to sve, ne da nema smisla, nego kao da gledam Fellinijev nadreli film, a naša je zemlja, naša je država. Da. Neki potezi su mu pametni, neki su mu manje pametni. Ovo sa Tucker Carlsonom je naravno plaćena propaganda. Ali mu nije glupo. Jer Tucker Carlson jeste svetska ličnost i jeste neko ko u američkim okvirima pokazuje jednu vrstu karaktera koji drugi novinari nemaju. I u redu, nisam siguran koliko to košta, to bi bilo, malo bi pomračilo slavu Vučićevog uspeha. Mi inače, on inače plaća neke lobiste u Americi koje sve to ništa nije jeftino. Ali ajde, on će da kaže, pa morate da lobirate, znate. Kao promenit ćeš američku politiku tako što ćeš lobirati u Americi, to je pa to je nemoguće. Promenit ćeš ukoliko Srbija bude stvarno čvrsta i razvijala se i oslonjena na stvarne saveznike, konceptualne, ali to ove ne. Ali dobro, recimo da mu je to uspešno. Ovo sa cenama svega što se radi, to je zaista potpuno neprihvatljivo. Ja sam siguran od tih 10 nasumično izabranih većih projekata, kad bi mi dali mogućnost da detaljno uđem u analitiku i taj tim koji obično sa mnom radi, šta je to? Začudio bih se ukoliko ne bismo došli do zaključka da je sve to isto moglo da se uradi za 50% cene. Pa to je pranje para. Pa nije, to je krađa. Jer vi uzimate državne pare, ulažete u nešto što košta 10, a naplaćujete ga 25 ili 35. Ta razlika je sad korupcija, odnosno krađa, odnosno pljačka, ali država ostane dužna za svih 35. Nije to pranje. Pranje para, možemo da kažemo, Beograd na vodi. Sad neki ogroman broj subjekata kupuje to iz keša. Neke stanove, sad je pitanje odakle si, to je pranje para. A ovo nije, ovo je direktno zloupotreba državnih fondova, budžeta. Jer taj javni dug na kraju će se svaliti na sve nas, kao budžetska obaveza da ga servisira, ali to opet mi, onda tog nama porezi, akcize i sve ostalo, pa mi privreda. Tako da je to samo po sebi, ali tačno je ovo drugo, je možda važnije što si rekao, gde mi imamo listu prioriteta? Nigde. Imamo ono što Vučić lično dogovara, bilo strani investitori, bili i sad ako on ne odobri, onda ne može, a ako on odobri, onda može. Mi nigde kao država, kao društvo, kao privredni sistemi, kao ministarstva, mi nigde nemamo prioritete. Otuda kod svih složenih stvari, svih složenih, poljoprivreda, energetika, to je, sve su manje više nasumični potezi. Ili ono što ti dođe MMF pa kaže, ne znam, ovde moraš cenu da povećaš, evo ta cela priča, kao razmišlja se da li treba ili ne treba da se poveća cena struje, a potpisao si se MMF-om da moraš da povećaš. Piše sve. Pa znam, ali ko to zaboravlja? Mislim, mi to ne zaboravljamo, vi to niste. Pa dobro, zato što nema u glavnim medijima, nema. I onda je to dosta teško ljudima, oni misle kao sad stvarno neko se mnogo lomi u ministarstvu i razmišlja da li hoće ili neće. Tako da, ja lično mislim da dobar deo građana nije više toliko opčinjen tim Vučićevim tehnikama koliko ima osjećaj, ma razumem ja to, ali gde je meni na političkoj sceni jedan jasan koncept drugačijeg, boljeg razvoja i koji će naravno se ticati i mene i mog ličnog životnog standarda, moje porodice, mog kraja, onog čime se ja bavim, gde god da sam oslonjen i tako da, to nedostaje. I u stvari, dve stvari, to što nedostaje i ovaj pljuvački odnos prema Vučiću,
jako pomažu Vučiću da opstane na vlasti. Znam, to sam provalio, jer to sam provalio, vidi sad mene u žargonu, kao da Branko i ja pričamo sad ovde na ovoj klupici u parku. Hoću da kažem da je to već postalo jedan kliše koji ne da ne može da urodi plodom, nego isključivo ide u prilog Vučiću, jer kad se ti onda koristiš takvim metodama da svako ko je za Vučića kaže vidi samo ume da ga pljuje, da vređa i da... Yes. Zato, salve uvreda mu upućuje. Jeste, zato što se osjeća birač koji je dao svoj glas SPS-u ili SNS-u, se osjeća lično uvređen. A nema potrebe. Jer ukoliko bismo prešli na analize politika koje nisu dobre, evo, da ne damo neku jaču kvalifikaciju ili nisu dobre, to bi on slušao. Jedan deo njih bi to saslušao i rekao, vidi, tu ima. I onda da kažeš, a moglo bi drugačije kako. Tako da, to je jedan paradoks da oni koji su najglasniji u toj žestokoj kritici, u stvari izuzetno pomažu Vučiću. Mislim, ne kažem da oni to rade svesno. Možda neki rade, neki ne pa rade. Pa ja mislim da neki rade svesno, pogotovo ovi liberaši, Branko. Ne ulazim u to. Dakle, meni je sa stanovišta rezultata potpuno svejedno. A nije dobro. Dakle, s druge strane, mora se reći da... Evo sad vidim kako se ipak neki izbori izgleda približavaju. Vidim da je Dačić pokrenuo pitanje da bi trebalo da se organizuje, da se dogovori sastanak sa Lavrovim. Kao što znamo, do sada su ćutali, nisu smeli da spomenu da se iko sretne sa Putinom ili Lavrovim. Kao što znamo, predsednik Dodik je za 14 meseci se tri puta video sa predsednikom Putinom, Vučić se nije video ni jedan puta, niti je ikada organizovan bio kakav skup gde bi ministar spoljnih poslova imao nekakav kontakt i nekakav angažman, niti na vojnom nivou načelnik generalštaba sa načelnikom generalštaba, dakle ništa. E sad vidim da ipak kažu da bi, Dačić kaže da bi trebalo da se organizuje taj sastanak sa Lavrovim, što znači da nam se izbori približavaju. Gospodin Dačić ima taj oprobani mehanizam, uglavnom što se patriotizma tiče manje više spava preko između izbornih ciklusa, ali kad se izborni ciklus približi, onda svi koji sebe smatraju patriotama postaju čiste izdejice, odnosno Dačića i njegovu žestoki patriotizam i odbranu srpskih nacionalnih interesa. Dobro, bolje da imaju kontakte nego da nemaju, koliko razumem, predsednik Vučić u oktobru, u prvoj polovini, mislim, oktobra ide u Kinu, od tog sastanka takođe treba dosta očekivati. Ne zato što sad Kinezi pojma nemaju šta se događa u Srbiji, nego zato što je pametna politika ne prepustiti nekoga koja je na funkciji samo zapadnim uticajima, s tim što se tamo neće pretiti, nego će se otvarati mogućnost. Pa ti odbi mogućnosti, ali da budu jasne, ne možeš da odbiješ. Tako da ja pretpostavljam da će se tom prilikom, u prisustvu Vučića potpisati čitav niz ugovora o daljoj saradnji sa Kinom, što je dobro. Tako da hoću da kažem, to su pomešane stvari, nije sve, čak nikad je Vučić u pitanju, nije sve crno-belo. A Branko, znate što mi je bilo interesantno, recimo što se tiče ovog samita BRICS zadnjeg? Ja sam stvarno očekivao da će barem biti neke najave te nove valute, nove monete koja će biti potkrepljena i koja će za sebe imati zlato. E sad sam načuo nešto da... Prvo sam bio iznenađen što do toga nije došlo. Dobro. A onda sam načuo nešto da je to u stvari zbog toga što postoje i izvesna neslaganja upravo između Kine kao članice BRICS-a i ostalih članica BRICS-a. Ono što možemo pouzdano da vidimo analizirajući završnu deklaraciju na tu temu. Dakle, kad govorimo, jedna rečenica pa ću se vratiti na to, kada govorimo o dedolarizaciji, onda analitički to u stvari znači tri stvari. Jedno je da poslujemo u domaćim valutama, drugo je da investicije i kreditne linije zaobilaze dolar i evro.
bilo tako što se uopšte ne zadužuješ u tim valutama, bilo tako što si se zadužio, ali možeš da vratiš u drugim valutama nego što su te. I to su pritisci takođe ka dedolarizaciji. Treći, najviši stepen je ovo što vi kažete, BRICS-ova nekakva valuta, kao obračunska valuta, gde onda uopšte nismo ni u jednoj kalkulaciji ne uzimamo dolar da bi odredili cenu ovog. E sad, vidi se iz deklaracije da su sagledali da im mnogo još treba za izgradnju infrastrukture, finansijske infrastrukture, koja bi pratila ubrzano i po obimu sve veće korišćenje domaćih valuta. Jer korišćenje domaćih valuta rađa čitav niz problema i kursnih razloga i različitih platnih sistema. Ako želiš da ne ideš preko Swifta, a želiš da ne ideš preko Swifta, jer ako ideš preko Swifta, onda Amerika može ti zasnoje svoju jurisdikciju kako god hoće, ako koristiš dolar, može ti zasnoje svoju jurisdikciju, bez obzira što kao Indija i Kina, subjekti iz Indije i subjekti Kinde trguju, to su Amerikanci napravili da mogu da tuže, hapse i rade šta god hoće. Dakle, kad kažemo nećemo Swift, onda postoje drugi sistemi verifikacije poslovnih transakcija, ali njih moraš umrežiti. Softverski moraš da rešiš probleme različitih sistema, a to znači da onda to moraš da apliciraš na svakoj stanici svakog operatera koji se time bavi. Razumete o čemu govorimo? Mi govorimo o milionu tih mogućih stvari, pa da obučiš ljude kako on podatak jednog sa drugim, dakle, taj deo infrastrukture. Drugi deo infrastrukture koji mi nedostaje, na što su skrenuli pažnju u završnom dokumentu, nedovoljan broj korespondentnih banaka unutar BRICS-a. Drugim rečima, ja sam iz Argentine i otišao sam u Kinu nešto i imam karticu svoje banke. Da bi ja mogao sad u Kini da poslujem, a moja banka nema filijalu, ona mora imati neku korespondentnu banku u Kini, ima i neki svoj ugovor, da ja onda dodem u tu banku i sa karticom iz Argentine radim poslove kao da sam klijent te kineske banke. Dakle, mreža korespondentnih banaka da bi se olakšala cela ta stvar. Da bi se ujednačili cenovne razlike, oni su dali sada akcenat na daljem uklanjanju svih barijera u trgovini. Takse, carinske, kontrole, inspekcije, papirologije i tako dalje. Drugim rečima, pošli su od pretpostavke da je bolje ići nešto sporije, ali sa mnogo izgrađenijom infrastrukturom, nego brzati. BRICS inače ima jedno posebno telo koje se bavi platnim sistemima. Ima jedno posebno telo koje se bavi otklanjanjem i harmonizacijom tih fiskalnih i finansijskih odnosa koje je vezano za predstavnike centralnih banaka i ministarstva finansija. I ima posebno telo, tako koji zovu think tank, mi bi rekli za strateška finansijska razmatranja, to je BRICS-ova valuta. Oni su ostavili još godinu dana tom telu da u saradnji sa centralnim bankama i ministarstvima finansija država članica pripremi dorađeni predlog kako bi to trebalo da izgleda. Iz završnog dokumenta mi vidimo da su oni neki predlog podneli, ali se sa tim predlogom još nije izašlo u javnost, smatrajući da je bolje da se na tome još radi godinu dana i u Rusiji ukazano je sledeći samet BRICS-a i onda se očekuje da bi se s tim moglo izaći, pri čemu naravno uključivanje šest novih članica BRICS-a ti sad povećava ove prethodne probleme usaglašavanja koje ti imaš i u tom smislu se meni čini više da je reč o jednom pametnom oprezu nego o suprotstavljenim zahtevima i interesima. Ne vidim ja da su oni suprotstavljeni, jer onda bi značilo da je neko protiv dedolarizacije. Pa to je u stvari nije protiv dedolarizacije, jer su svi zajedno za snažno povećanje domaćih valuta i za snažno razvijanje kreditnih linija koje nemaju veze sa Zapadom. Tako da mi se čini da je jedna vrsta, u stvari, opreznijeg i boljeg sagledavanja kojom realnom brzinom ti to možeš da sprovodiš. Samo šta mi je bilo sumnjivo kad sam video da se to nije desilo, možda u potpunosti grešim, ispravite me Branko ako mislite
drugačije. Zato što znam da Kina sarađuje dalje sa američkim federalnim rezervama. I da je to možda nešto... Sarađuje Indije. Sarađuje Indije, e pa dobro. Dobro. Pa sarađuju, svi sarađuju, Saudijska Arabija sarađuju, svi sarađuju. Dobro, Kinezi kao najpunije mobimu i tako dalje i ne znam šta. To vam je, znate kako je to kod Kineza? Pošto Amerika hoće da igra politiku pripreme bukvalnog napada na Kinu, jel? Vojnog napada na Kinu, pa pripreme. Da. Onda Kinezi igraju igru, brate rođeni, zašto, tako sve možemo se dogovoriti. Ovde gradi svoju vojsku i zna da će biti eskalacija, a ovde ne da, kao što Vučića ne da, tako i ovde ne da i kaže pa nema potrebe, dajte ljudi sve da se dogovorimo. Utoliko oni drže sve linije. Evo sad kad mi razgovaramo je u toku razgovor između ministra trgovine Kine i Amerike. Niječemu oni suštinski ne mogu se dogovore, a naravno da razgovaramo. Jer nećeš da dopustiš da Amerika dobije podršku od drugih zapadnih država ka eskalaciji sukoba sa Kinom. I nećeš da budeš na tapetu da si ti taj koji je nešto prouzrokovao. Sve razgovaraš. Ali kad pogledamo objektivne obime, u protekle 4 godine od oko 1400 milijardi dolara američkih obveznica u svom vlasništvu, Kina je spustila na nešto preko 800 miliona. Dakle, to sarađujemo, pričamo, ali kad gledate u realnim odnosima, onda vidite da oni u stvari bitno rade u pravcu dedolarizacije takođe. Tako da tu treba razdvajati, drugačija kultura. Prosto, to vas svi manje više znaju, kad se mi nekom smeškamo i kad se Azijat nekom smeška, to nije isto. Drugačija kultura, drugačije lukavstvo. Pa potpuno drugi pristup, potpuno drugi pristup. Branko, dramatična dešavanja prošle nedelje u Ukrajini. Svi smo strepili da vidimo da li će zaista da se potvrdi vest da je Evgenij Prigožin, osnivač PMC Wagnera, zaista poginuo. Mnogi od nas ga simpatišu, mnogi od nas su simpatisali Wagner, naravno zato što je bio na strani Oslobodilačke vojske Ruske federacije. E sad se naravno postavlja tu jedno suštinsko pitanje. Ko je, pošto je očigledno atentat bio u pitanju, ko je u stvari ubio Prigožina i ljude koji su bili u tom privatnom avionu? Gde je tu neka vaša analiza, vaše mišljenje? Evo da krenemo od ovoga da ništa nije crno-belo. Ni Kreml, ni Putin ne spore herojstvo. Ni Wagneru, ni Prigožinu. To ne znači da nisi grešio. Ovde si heroj, da si greši. U okviru toga postoji jedna politički zanimljiva stvar. Naime, meni se čini, pa ću se vratiti na to ko je ubio Prigožina, meni se čini da je čitava ta pobuna Prigožina, Wagnera na čelu sa Prigožinom, išla na jednom širem talasu, mnogo širem talasu nezadovoljstva i među intelektualcima, dakle u kulturnom nivou, društvenom životu Rusije i vojske i obaveštajnih službi jednog dela državnih struktura, zbog čega se mnogo agresivnije ne vode vojne operacije, mnogo ofanzivnije, mnogo agresivnije ne vode vojne operacije u Ukrajini. Zato što Rusija treba pre svega da vodi računa samo o svojim interesima, da na jedan, tako reći, čvrsti imperialni način stavi do znanja da je ona sila s kojom se ne može ima da bude tako kako mora. To nije politika Putina. I to čak po mom mišljenju bi bila vrlo pogrešna politika u odnosu na mogući održivi razvoj Ruske federacije upravo u ovom konceptu BRICS-a i multipolarnog sveta koji gradi sa Kinom. Naime, svi ti ljudi u Rusiji, pa je Prigožin sad to gurnuo do kraja, šutnuo lopstu do kraja terena, oni su zanemarili nekoliko stvari. Politički Rusija tek ima da ubeđuje i tek ima još da ubeđuje države koje su drugih kontinenta, koji to gledaju iz ugla neki mnogo veliki napao manjeg. Mi to gledamo ovako.
etničko čišćenje Rusa u Ukrajini, jednako etničko čišćenje Srba u Hrvatskoj. I nama sve u sekundi, minus Ane Brnabić, nama svima ostalima jasno o čemu se radi. Ona kaže da je ona vrednosno, nismo mi, kaže, govori Krimska deklaracija, javlja se video porukom i kaže pa ne, mi jesmo neutralni, ali nismo vrednosno neutralni. Šta hoćete kaže da si na strani Ukrajine, u etničko čišćenje Rusa u Ukrajini, pa onda mora biti da si na strani Ustaša u Hrvatskoj za etničko čišćenje Srba. To nije domišljen stav. To zapravo bi moralo vrlo oštro da se osuđuje i u Letoniji, Litvaniji, u Estoniji, svuda, taj zamah etničkog čišćenja Rusa, pa i Ukrajini, naravno. Dakle, to je nama jasno. Ali to nije jasno ljudima u Africi, to nije jasno ljudima u Južnoj Americi, to nije jasno u čitavom nizu država u Aziji, sve više im je jasno. Ali pazite, u tom periodu kad je bila moguća kontrafaziva ruskih snaga odmah, većeg obima, bila je poseta jedne delegacije afričkih lidera Rusiji, gde je Putin iskoristio 3 sata da im objašnjava o čemu se radi kad je Ukrajina u pitanju. Pa je onda bio samit Rusija, Afrika, svih afričkih država, mislim 49 od 54, u Rusiji. Pa ne možeš imati kontraofanzivu kad si domaćin takvog skupa. Pa je 3-4 nedelje posle toga bio summit BRICS-a. 4. septembra se vidi sa Erdoganom u Sočiju, gde treba da vide oko mogućnosti ovog žita, ne žita. A 9. septembra vam se završava G20 u Indiji. Iza 9. septembra su se stekli politički uslovi za ono što se vojno steklo mnogo pre, da se krene u jednu mnogo veću ofanzivu. I sad ja razumem frustraciju ovih ruskih jedinica koji primaju te udarce ukrajinskih snaga, oni naravno njima nanose ogromne gubitke, ali i sami ginu, a znaju šta ima iza njih, što se ne koristi. I onda su, naravno, raste nezadovoljstvo. Šta radimo mi? Jer oni to gledaju iz rova. Gledaju iz ugra pogibije ovog ili onog vojnika, ovog ili onog oficira, što je sve ljudski. Ali ne gledaju mnogo širi kontekst. Širi kontekst je da je sa Kinom Rusija na čelu borbe protiv globalističkog imperijalizma, koji niti je počeo sa Ukrajinom, niti će se završiti sa Ukrajinom, gde Rusija mora da vodi računa da ima ogromnu podršku sveta, da bi onda obesmislila, kao što jeste obesmislila, sankcije koje su protiv nje, da bi onda to dalo snagu da može da nastavi u dobrom pravcu da ide. To, nažalost, znači neke nepotrebne žrtve ruskih vojnika i oficira, ali to nije moguće drugačije. E sad, Prigožin, da se vratimo, mislim da je isključeno da je to Putin, iz nekoliko razloga. Dakle, sigurno je on izgubio zaštitu ruske države, koju je prethodno uživao. Ali je isključeno da je Putin, zbog toga što se obaranje aviona dogodilo, slažem se da je atentat. Dakle, najmanje mi je verovatno da je greška, tehnička greška, kvar na avion. Dogodilo se u danu kada je BRICS bio u punom zasedanju. Pa nećeš to raditi... Čak je to bio dan godišnjice Kurske bitke. Dan korišće Kurske bitke i dan kada je glavni svetski događaj BRICS, pa nećeš ti kao Putin pokriti BRICS likvidacijom Prigožina. To je potpuno besmislena stvar. Drugo, mogu da razumem da su Utkin, stvarni komandant Wagnera i Prigožin bili meta atentata, ali imaš 3 člana posade aviona i imaš još 5 nekih drugih ljudi koji, bez obzira što su oficiri, nemaju nikakvog značaja da bi bili uklonjeni atentatom. Dakle, ako bi birao da likvidiraš Prigožina, ne bi to uradio po cenu još 8 nepotrebnih ljudskih žrtava. To je potpuno besmislena stvar. I treća stvar, sigurno ne bi radio na letu Moskva-San Petersburg, gde po definiciji rute si ti najodgovorniji za ono što može da se dogodi u tom vazdušnom prostoru. Dakle, sve i da je Putin, niti bi uradio tada, niti bi uradio znajući da će poginuti još drugi ljudi koji uopšte ne mogu biti meta, niti bi to uradio na letu Moskva-San Petersburg uopšte, ne bi to uradio na taj način. Tako da, ja inače mislim da on nikada nije ni planirao
ne bi ni planirao tako nešto, ali ko ne veruje u to, ko misli ma bi to, on bi to uradio. Svakako ovi razlozi mislim da su dovoljni da onda bi on morao da bude neka potpuna budala. Ko ništa ne ume, ne razume. E sad, ko jeste? Ko jeste, to sad Prigožin zbog svoje koloritne karaktera, ima veliki broj mogućih subjekata. Da krenemo od Afrike, jel? Wagner je najveće rezultate postigao u državama koje su bile bivše francuske kolonije. I u velikoj meri je potisnuo značaj legije stranaca. Prema tome, jedan od mogućih zainteresovanih Francuska. Jedan od mogućih zainteresovanih su razni njegovi poslovni kontakti, tamo imaju ta razna bogatstva, pa ko zna kad si šta s tim dogovarao i na drugi načine. Treći su naravno Ukrajina, Amerika, Velika Britanija, to je već poznato. Ne bih isključio mogućnosti neke grupacije unutar ruskih vojnih krugova kojima se Prigožin lično zamerio svojim neodmerenim izjavama protiv vrha. Vojske čak ne mora ni da ide da sa Šojgu nešto naredio, nego prosto dublje strukture koje kažu ne, ne, ti si uvredio čitavu rusku vojsku takvim nastupima. Tako da, pardon, ko je, to će istraga tek morati da pokaže. Ono što mislim, slažem se da je atentat i gotovo sam, ja sam lično sasvim siguran da to nije Putinova naredba, to nije otišlo, nije išlo iz tog pravca. Sa treće strane, i to možda treba reći, nije to izazvalo nikakav politički potres u Rusiji. Da, to je recimo vrlo interesantno. Nikad. Zato što su uticaj, značaj i vrednost Wagnera i Prigožina pre nego što su krenuli vojsko na Moskvu i posle toga ne može da se meri. Onog trenutka kad si ti napravio takav eksces i poginulo je 12 vojnika i oficira Ruske federacije, oborio si helikopter i jedan avion, bez veze. U tom smislu je očigledno taj uticaj potpuno utihnuo. Mi vidimo da postoji penzionisanje, razmeštanje, eliminacija raznih generala unutar vojske koji su sigurno bili ta vrsta podrške po dubini. Ne podrške, nije ni Prigožin dovodio Putina u pitanje. On je hteo da dovede u pitanje koncept načina ratovanja i da se umeša u politiku. Uz poštovanje Putina kao Putina, ali to nije, to je nemoguće, to je besmislena stvar. Ali očigledno je imao podršku tih nekih vojnih struktura i to se sad takođe eliminiše polako i onda cela ta grupacija ostaje bez te podrške. I četvrta stvar, Wagner kao vojna grupacija više ne postoji u Rusiji. Oni su kao kompaktna jedinica prisutni u Belorusiji, i prisutni su u Africi i tu gde su iznajmljeni. Ovi koji su u Rusiji, oni su pojedinačno potpisali ugovore sa ruskom vojskom. I oni su raspoređeni kao ruski vojnici. Kao vojnici ruske vojske na frontu prema Ukrajini. Nema više grupacije u Ruskoj federaciji koja je pod samostalnom komandom. Nema. Svi su oni sada u tom režimu, što ne znači da privatna vojska kao pod brendom Wagner ili prebrendirano na neki drugi način, neće nastaviti da postoji. Verovatno će nastaviti da postoji, ali uzgled rečeno, to je naravno uvek bio državni projekat. Mislim, taj stvarno glavnokomandujući Utkin, on je bio specijalac vojne obaveštene službe, komandant specijalnih jedinica unutar vojne obaveštene službe Rusije do 2013. 14. godine. Sa ogromnim prethodnim 20-godišnjim iskustvima i u oba Čečenska rata i nadalje. Prema tome, kad se kaže otkud su ovi tako obučeni, pa zato što su najbolja iskustva iz ruske vojske primenjena u Wagneru i bit će da nešto od tih višecevnih raketnih bacača, tenkova, PVO sistema nisu baš kupili na pijaci i u nekoj rasprodaji u
u shopping centru, nego to ipak omogućio na neki drugi način da to bude njima dostupno i na raspolaganje. Tako da je, meni se čini, sad kako god, neki ljudi kažu, manje i Prigožin uopšte ubije. Dobro, ja se samo nadam da svi ti koji misle nije ubijen veruju da je u Srbiji i da treba da pohrle po našim planinama i drugim tirolskim turističkim centrima da ga traže, ne bi li se neki dinar zavrteo i kod nas. Ali čak i da uzmemo da je to tačno, evo da je tačno. Gotovo je, niko više Prigožina neće videti. Da li je živ ili je mrtav, to je gotovo, ta priča je završena i ta stranica istorije je zaklopljena. I dobro je što nema nikakvih političkih nestabilnosti. Dosta je zanimljivo kad su pitali ljude u raznim anketama, ono što gledamo preko televizije, preko interneta, pitaju ljude u Rusiji šta oni misle. Ljudi misle različito. I niko se ne plaši da iznese svoj stav. Nema unisonosti. Nema. Svi govore šta misle. I sad tamo napravite, pogledate razgovore sa po petoro ljudi, pa tako pet puta, od 25 ljudi imat ćete 5-6 mišljenja, što je vrlo zdravo za jedno društvo. Dakle, nema nikakvog pritiska, ima da se bude u auto, mnogo bolje nego u Americi. Probajte u Americi, ako u pogrešnoj državi ili u pogrešnom gradu imate mišljenje koje se različuje od većine, možete slobodno se iseliti. Da. Ma dobro, to, to nema govora, nego što se... A bastion demokratije. Nego, Branko, kad spomenuo ste Francuze kao eventualno jednog od uzročnika onih koji su napravili atentat na Prigožina, šta mi pade na pamet? Pa znam da je Macron pokušavao da bude specijalni posmatrač na sada ovom zadnjem samitu Briksa, pa mu nije dozvoljeno da ovaj dođe. A to nije Prigožin. Ali nije Prigožin. To je jedan, tu se vidi taj bes cele Afrike prema tom kolonijalizmu zapadnog belca. Oni meni ne mogu očima da ih vide. Nego sad mnogo su još moćni, pa ne mogu to tako da im kažu. Ali to što predsjednik Francuski kaže, pa evo, mi, ja bi voleo, oni kažu, neka hvala. To je to. Zato što se kod njih sad ta samosvest, šta su im ovi radili, kakva su to klanja, šta je to? Pa samo u Kongu, samo Belgija 10 miliona ljudi pobila. To su nezamislive patnje tog kontinenta zbog tog zapadnog belog čoveka. Prema tome, sa otvaranjem opipljivih alternativa, ta Afrika će krenuti da se razvija eksponencijalno. Ili recimo Niger. Sad vi imate ove kao neke zemlje, to je kao neki ekonomski savez zapadnoafričkih država, i sad imate ove koje su mnogo agresivne unutar tog saveza da treba vojno intervenisati protiv ovih pučista u Nigeru, koji očigledno imaju ogromnu podršku stanovništva. Ali Burkina Faso i Mali, koji se jedini graniče sa Nigerom, osim Nigerije, neće, nego prave savez za zaštitu od moguće vojne intervencije. Tako da ovi koji u stvari ni ne mogu da pošalju svoju vojsku nikako. Prvo, niti je imaju, ali kad bi je imali, ne bi mogli da je pošalju. Tako da vam na kraju ostane od cele priče Nigerija. Ali Nigerija koja je ogromna, to je skoro 200 miliona ljudi, ili oko 200 miliona ljudi, ali pola tog naroda su iste, mi bi smo rekli, narodnosti, verovatnije plemena, istog etničkog porekla, kao i oni koji žive u Nigeru. A pola su hrišćani. Prema tome, ovaj koji je isti, to je kao kad biste terali ove iz Pakistana da idu u Afganistan, pa šuti jedni i drugi, pa da ratuju jedni protiv drugih. Pa neće da ratuju jedni protiv drugih. A ako odu hrišćani, će svi muslimani da budu protiv njih. To je nemoguće. Uzrečeno, Niger je 1.200.000 kvadratnih kilometara. Koliko tačno ti treba vojnika za operaciju kontrole 1.200.000 kvadratnih kilometara? To čitav NATO, ne, znači da povuku sve iz Kine i sve iz Evrope, ne bi izdržali u Afganistanu. Ne bi izdržali 3 godine i morali bi se vratiti kući. Ali da vam kažem, Branko, oni su taj ceo kontinent. E to sad kad ste vi spomenuli, to apsolutno ima logike, ali eto, taj zapadni beli čovek, to jest prozapadni, zapadni beli čovjek je uspeo sve to da drži na lancu.
Pa dobro, zato što... drži na ovaj lanč i da eksploatiše. Mi to onako, prosto razmišljam za seba. Ista priča kao Englezi koji su držali celu Indiju sa 100.000 ljudi. Jeste, ali se taj svet sada razvio i za taj razvitak ogromnu zaslugu imaju Rusija i Kina. I Indija. Ali Rusija i Kina pre svih. Da nema te veze i te snage, to ne bi bilo moguće. Evo, nesvrstani su probali pre 60 godina i neku, da imaju istu tu aktivnu miroljubivu koegzistenciju. To je potpuno isto što i BRICS, suštinski. Ali BRICS ima države sa ogromnom vojnom snagom, govorio sam o finansijskoj moći, ogromna tehnološka moć, ogromna industrijska, organizaciona, investiciona, građevinarstvo i tako da, sve mogu da naprave bez Zapada. Kad je neko kao Afrika ili Južna Amerika u poziciji da toga svega nema, kao recimo mi 99. godine, ništa od toga nije postojalo. To je jedna pozicija, a kad toga ima, onda naravno dolazi na naplatu celom tom imperializmu zapadnom. Sve. Pa tako i Macron ne može da bude uopšte, da dobije pozivnicu da učestvuje na BRICS, u BRICS-u. I sad šta će oni da rade nego da probaju nekakvim obaveštenim trikovima da zadrže svoju uticaj u tom delu sveta. Manje je poznato, taj deo čitav pojas se zove Sahel, nekih 13 država, od kojih je, mislim, 12 su bivše kolonije Francuske. Je li to ECOWAS? Ne, ECOWAS je deo toga ka zapadu. Ka zapadu. Onaj ćošak Afrike ka zapadu i praktično se graniči do Nigera, taj deo. Do početka sredine Afrike. Ali ovo se malo još produžava tamo sredinom Afrike ka istoku. Kada se Francuska povukla iz formalno kolonijalnog statusa u odnosu na te države, ona ih je sve naterala da potpišu ugovore po kome oni trajno moraju svoje devizne rezerve da drže u Francuskoj. Trajno moraju sve transakcije da se konsultuju sa Francuzima i trajno moraju kod novih projekata, kada angažuju nove kompanije, moraju prvu ponudu da daju francuskim kompanijama. Tako da te divne, sad mi kažemo, treba usvojiti evropske vrednosti. Koje tačno evropske vrednosti treba usvojiti? Ne nekada. Uzrečeno, taj kolonijalizam je bio otprilike počeo da se slama kad sam se ja rodio, nije to bilo ne znam kad. Ali ne to, nego da do dana današnjeg. Pa to je izrabljivanje nenormalno. I sad šta očekujete da će se dogoditi, nego će se ljudi pobune? Jer sad kažu, pa čekaj, ima druga snaga. Koja to ne da? Pa dođe Wagner. Pa ti pomogne, pa potisneš legiju stranaca. Pa ti dođe totalno besplatno žito od Rusa za ceo kontinent. Pa ti dođe đubre, pa ti... Neće biti baš ta količina besplatna, bit će količina koja je dovoljno da se zadovolji sve potrebe, jedan manji deo je besplatan za one koji su najviše ugroženi i đubrivo, ne male količine, neki 300.000 tona, su već godinu dana opredeljene da budu besplatno podeljene Africi. To je u nadležnosti sada Ujedinjenih nacija, oni su, mislim, 30.000 od tih 300.000 distribuirali. 270.000 besplatnog đubriva Ujedinjene nacije neće da distribuiraju državama kojima je to neophodno, jer ako ne pođubre zemlju od slabije kvaliteta, ne može ništa da nikne tamo. Tako da, energetski možeš da budeš povezan na mnogo... investiciono možeš da budeš povezan... izuzetno se insistira na tome i to će biti verovatno važna tema na ovom skupu G20 koje se završava 9. septembra sad, za koji dan, da Afrička unija, kao što je Evropska unija član G20, da Afrička unija kao unija dobije status člana G20+, ili već kako će se to zvati. I tek će da se uzme zamah jednom u stvari pravednom demokratskom učešću mnogih država, zemalja u razvoju, siromašnih zemalja koje su potisnute iz te logike kolonijalizma i neokolonijalizma kojom je u stvari rukovodila sad u novije vreme ranije Velika Britanija, a u novije vreme Amerika.
Tako da se sve preokreće i sad je taj zamah i ta snaga tako velika da je to nepovratni proces. A Branko, jel mislite da može da dođe do rata u Africi? Da Francuzi mogu da nahoje... Ne. Do raznih sukoba u Africi, oni već imaju razne sukobe u Africi, to je trusno područje, oni imaju ogromnih problema sa terorističkim organizacijama, ali po mom viđenju, onoliko koliko se budeš oslobađao od imperializma, to će reći od američkog uticaja i država koje slede američku politiku, toliko ćeš se oslobađati od terorizma. Mi znamo da terorizam i proizvodnja droge najviše bujaju tamo gde su Amerikanci ili neko ko je uz njih. Kad to potisneš, ti jednovremeno potiskuješ i ovo drugo. Dakle, ima veliki problem s terorizmom. Zanimljivo je reći da BRICS ima posebnu organizaciju unutar sebe za borbu protiv terorizma, koja ima 5 pododeljenja po sektorima kojima se bave. Tako da oni nemaju vojnu komponentu, ali imaju vrlo razvijenu, kao se baviš terorizmom, to znači obaveštene službe, kako drugačije. Imaju vrlo razvijenu obaveštenu saradnju na nivou borbe protiv terorizma, to u stvari zahvata mnogo toga. Tako da u tom smislu Francuska nema sposobnosti, nema više sposobnosti da može da pošalje bilo kakve ozbiljnije vojne snage bilo gde, a ima potpuno političku nemoguću situaciju kod kuće. To niko živi neće podržati u Francuskoj samoj. To vreme prošlo. I ulaze u svoje recesije, krize, probleme, tenzije i gledaju kako da prežive ljudi. Sad ćeš još da ideš u neku vojnu operaciju tamo gde smo inače bili kolonijalna sila. To nema govora. Tako da je, da oni mogu to da reše za 5 dana, ulete, reše i gotovo, onda da. Ne mogu. Zato što su to sad ponovno sve narodni otpor kao kod dekolonizacije. Sad je kod skidanja drugog kruga kolonizacije, koju mi zovemo neokolonijalizam, takođe je podignut čitav narod. Čitava jedna energija, ti to ne možeš. Uopšte ne možeš više da pariraš jer ti iscrpljen si u Ukrajini svim što si učestvovao. Amerika te tera da opredeljuješ i sami su opredelili značajne snage za Kinu, Tajvan i taj deo, ti ne, bukvalno nemaš. Nemaš. Oni dosta glumataju oko tih snaga koji su tu kao mogu da budu aktivirane. Ne mogu budu aktivirane. Ne mogu. Tako da mislim, odnosno to bi bilo potpuno samoubistvo Makrona, i onda ne bi mogo da izdrži mandat do kraja. Ako bi krenuo u tu vojnu avanturu, onda ne bi mogo da izdrži mandat do kraja, došao bi do potpuno haosa u samoj Francuskoj. I naravno na kraju bi izgubio. Branko, uopšte se nisam sa vama dotakao fronta u Ukrajini. A moram da se dotaknem toga. Odjednom sada deluje da ovo malo selo Rabotne. Dobro. Ista vrsta klanice kao Bahmut. Jeste. Da Ukrajinci totalno šalju svoje zadnje rezerve, ovo je bio, to smo ponovili već, grad veličine Loznice, gde je neverovatna količina ukrajinske vojske stradala, jeste i nešto Rusa, ali ni približno toliko... Uglavnom Vagnerovaca. Uglavnom Vagnerovaca, a sada u Robotno, ja kad sam jučer pročitao podatak, da imaju 60.000 ljudi u rezervi, borba oko jednog sela, šta je to uopšte tamo? Ja mislim, dakle, reč je o jednom predzoni prve linije odbrane Rusije, u okviru koje ukrajinske snage za sada ne uspevaju uopšte da oslobode visove koje drže Rusi sa leve i desne strane, sa zapadne i istočne strane, i napravili su jedan prodor, ukupno je to 40 kvadratnih kilometara, jel? Gde njihovo čelo ukrajinskih trupa sad tek treba da udari u prvu liniju odbrane koja je bolje utvrđena nego ovo za što su se borili 75-80 dana se bore za to Rabotno i gube ogromne količine tehnike i ljudstva. Ako pogledate to na karti i pretpostavite da čak možete da pustite, nek prođu, izmaknete se, nek prođu još malo u dubini, vi ćete vidjeti da je to levak. Koncentracija ukrajinske vojske u tom pravcu sami sebe dovode u opkoljavanje. Ne moraš da ih opkoljavaš.
nego on sam sebe prodorom u dubinu, a nemajući snage da počisti Ruse sa bokova. Dovodi sebe u okruženje. I ja mislim da Rusi tu čekaju da ih navuku, da naprave ove 60.000 potencijalno raspoređenih, još nisu ubačeni u taj prostor. Da ubace 5-70.000 i onda da ih zalivade potpuno. Tako da ih oni nanose ogromne gubitke svih ovih 70 i nešto dana, Rusi, a čekaju da vide da ovi ubace što je moguće više trupa tu, da onda tek uzmu i da naprave konačni slom na tom delu fronta i da sami krenu u kontraofanzivu. Meni se čini da će, kao što sam rekao, do 10. septembra Rusi biti u defanzivnim akcijama koji im omogućavaju da imaju daleko manji broj poginulih od ukrajinskih snaga, a da će od 10. septembra pa u narednih 5 nedelja, koliko će vremenske uslove po svojoj prilici to omogućavati, na više linija fronta Rusi krenuti u značajnu kontraofanzivu, pa i robotima. Jer to sve kad ti koncentrišeš snage pa ideš, to znači da sad ta čitav tvoj potez odakle dolaziš nije miniran. Tako da jednom kad te slomim i ja krenem odatle u kontrafazivu, ja idem tim putem kojim si ti došao. Znam, Branko, da ste vi redko bili onaj koji ste davali tako neke prognoze koje su u okvire, najde da kažemo, nekim datumima i da ste bili oprezni oko toga, ali sad kada ste vi onako jasno i glasno pomenuli 10. septembra. Ja mislim 10. septembra. Boga mi, deluje mi tako. Ajde, vidjet ćemo, pa u narednih nekoliko nedelja. Tako da, ako hoćete u smislu osvajanja 40 kvadratnih kilometara, jeste, Ukrajina je napravila uspeh, osvojila je to. Po koju cenu? Po cenu koliko žrtava? Oni su po svoj prilici izgubili jednu celu brigadu sigurno i još dve brigade su, i od toga jedna 47. elitna njihova brigada je pretrpila značajne gubitke. Znači, oni su minimum izgubili ljudstvo i tehniku na nivou 8.000 ljudi. To je za 40 kvadratnih kilometara. Samo da se podsjetimo, naši gubici u 78 dana rata protiv NATO-a, kad smo napadnuti, ukupno vojske i policije, sve i kopnena dejstva i bombardovanja, sve zajedno, ukupno je bilo manje od 1.000. Manje od 1.000 u istom vremenskom periodu. A ovo govorimo o 40 kvadratnih kilometara. Tako da, u tom smislu, Ukrajina srlja u tom jednom insistiranju na tom jednoj nemogućoj stvari. Probijanja. I gde se završava priča otprilike? Kada Rusija krene u kontraofanzivu negde oko 10. septembra? Pa meni se čini za ovu jesen da će zauzeti sve teritorije koje pripadaju Hersonskoj, Zaporoškoj, Donjinskoj i Lugenskoj oblasti. Znači, ono što je ušlo u sastav Ruske federacije, zauzeti sve tu negde, od 10. septembra po narednih 5-6 nedelja. Iza toga mislim da će se razviti čitav niz novih mirovnih inicijativa. I onda je teško predvideti odatle hoće li se ići dalje ili se neće ići dalje, svašta može da se dogodi. Tako da je rano za tu vrstu analiza. Ali svakako Rusija neće prihvatiti da ukrajinska vojska kao vojska koja može da ikada više preti Ruskoj federaciji, uključujući isključenje mogućnosti ulaska u NATO, ne dolazi u obzir. Sa jasnim kontrolnim mehanizmima i tako dalje, ukoliko se sve to odbije, a iz današnjeg ugla izgleda da će, da bi se odbilo, onda naravno slede operacije Harkov, Odesa, jedno i drugo, pa će onda u nekom trenutku se kaže, hoćete sada da dalje razgovaramo ili nećemo. Dakle, otprilike mi se tako neki redosled poteza čini. I sad, što je interesantno, opet pre par dana pročitah informaciju da su Poljaci sa svoje pandan našem Tanjugu, dobro, sa svog medijskog servisa, skinuli onu ukrajinsku zastavicu. Znate, više ne koriste, a nije samo to, nego je i njihova, da li nacionalna televizija ili najgledaniji kanal sa nacionalnom frekvencijom, je takođe skinuo onu ukrajinsku zastavu koja im je do sada stajala sve vreme. I
a kreću i opet da se valjaju te pričice da dolazi do nekog deljenja, da Poljaci definitivno hoće onaj deo zapadne Ukrajine. Pa ogromna problem Poljacima je u tome što su oni mislili, pravili su očigledno plan, da pretpostavljajući da će ukrajinska ofanziva biti mnogo uspešnija. Pa kad Ukrajinci negde probiju i nateraju Ruse da moraju dodatne snage da opredele za zaustavljanje toga, da onda oni ulete sa 60.000 otprilike svojih snaga na zapad Ukrajini da kažu puj za nas. Sad, ovo se ništa nije dogodilo, a Belorusija je, kad je Lukašenko bio relativno skoro sa Putinom, izričito su rekli da bi ulazak poljskih, litvanskih ili već čijih, ali uglavnom poljskih snaga, ovo drugo je sve smešno, u Poljsku oni smatrali pretnju po svojoj bezbednosti da bi vojno reagovali. Tako da odvraćanje Poljske da ne uđe u Ukrajinu dolazi od strane Rusije i Belorusije i od neuspeha ofanzivnih dejstva ukrajinske snage. Inače, da su Ukrajinci ovde bili uspešni, Poljaci bi uleteli. I napravili bi to, sad shvataju da bi zapravo reakcija iz Belorusije bila ogromna i da bi njihove jedinice pretrpele strahovite gubitke u samom ulasku, u samom razmeštanju, pre nego što zaposednu predviđene položaje. Zbog raketnih sistema koji su raspoređeni, ruskih raketnih sistema, prvo Ukrajina ima svoje raketne sisteme, a onda zbog avijacije i ruskih raketnih sistema koji su raspoređeni u Ukrajini, i to deluje odvraćajuće. Tako da paradoksalno Belorusija i Rusija štite teritorijalni integritet Ukrajine kada je u pitanju zapada. Poljska. Kada je u pitanju zapadne Ukrajine, odnosno aspiracije Poljske da uzme taj deo. A kako će onda Poljska uopšte da uzme taj deo? Sad se tu posle pitanje... Nikako. Nikako, Poljska ulazi u svoje izbore u sad i tamo je tek ludilo potpuno i pitanje što će uopšte... Uopšte treba da se, mislim, gledalci treba, svi mi zajedno sa gledalcima, treba da se naviknemo da ulazimo u dve godine strašnih političkih previranja u ogromnom broju država. Osim u državama BRICS-a. Minus Argentina, to ne znamo. Da, ali njihovi su izbiri u oktobru. Da, sad u oktobru su izbori. Ali ovo drugo je potpuno stabilno. Svi lideri imaju ogromnu podršku građana. Mislim, mi pretpostavljamo da je tako i u monarhijama. Ali takav je sistem. U tom smislu je zapravo ovaj svet koji, američki svet koji preti svima, on je u političkim problemima unutar svojih država, svako ponaosob. I Britanija, i Nemačka, i Francuska, i Amerika, i Poljska, i Italija, sve je to užasno, Španija ne može sastaviti opet. Mislim, nisu to velike agresivne zemlje, Italija i Španija, ali svejedno, nisu ni male. U tom smislu, to je nestabilno. Ovo drugo je stabilno. Branko, će biti uopšte izbor u Americi? Sad ste me zamislili sa ovom pričom. Pa biće neki igrokaz će da bude, ali neki igrokaz oko izbora će da bude, vidjet će... Mislim, to je ozbiljna situacija. U društvu je napito, sigurno imate nekog poznanika, pratite, koji tamo živi, koji dolazi. Ma kako ne, strahovito je. Strahovito je teško, čak ljudi koji su decenijima tamo živjeli, kažu, ma daj, selim se. Naši gledalci o tome nemaju pojma, znate, pa mahom. Da, zato što ne mogu da shvate taj, tu, naročito ako žive u Njujorku ili u Los Angelesu, gde su ti pritisci oko tog skaradnog vaspitanja dece koje se nameće ogromni. I sad, zamislite sad vi da imate sina koji ide u osnovnu školu i gde ste vi kao roditelj dužni da omogućite da on neki dan nosi haljinu. I sad to mora. Će vam izbaciti dete iz škole. Sutra će da vam uzmu dete. Reće, ti nakaradno vaspitavaš svoje dete, to je opasno za
razvoj njegove ličnosti, pa će ti uzme dete. A onda pak imate u drugim gradovima takav odijum javnosti, i drugim državama, dakle, odijum javnosti prema takvom načinju vaspitavanja dece od strane tih, jeli, institucija kao što su obdanište, da. Osnovna škola, srednja škola i tako dalje. I sad mene strašno, znate, Branko, zanima taj rasplet. A imamo vatrene izbore. Opet će biti priča, verovatno, Trump-Biden. Da, vidjet ćemo, što se tiče Trumpa, on je toliko podignut u rejtinzima među republikancima da zbog ovih raznih optužnica protiv njega, da je on odlučio da uopšte ne učestvuje u ovim debatama unutar republikanske partije. To nisam spomenuo, hvala vam što ste se toga setili, Branko. Da, to nisam ni spomenuo. Ove mu prave toliku reklamu i on toliko para od donacija, od sitnih donacija, prodaja majica, kačketa, njegov izborni štab, dobije posle svake optužnice. Da njemu u stvari to užasno pomaže da dobije nominaciju unutar republikanaca. Ono gde bi ja skrenuo gledalcima pažnju kao glavnu prevaru, ima neki sajt koji možete pogledati, Real Clear Politics se zove, oni imaju razne istraživanje javnom mnjenju. Jeste, jeste. I ako uđete tamo i pogledate mogući demokratski kandidati, vidjet ćete da u njihovim istraživanjima, raznim koje oni objavljuju, nisu njihova nego koriste različita, vidjet ćete da uopšte nema Roberta Kennedy'a Jr. Da, su ludilo, bravo Branko! Oni ne daju pitanje ljudima, a šta mislite o ovom čoveku? A u ovim drugim istraživanjima koja postoje, on fantastično stoji kao demokratski kandidat među republikancima. Bolje stoji Kennedy Jr. Robert među republikancima nego među demokratama. Čak bolje stoji od DeSantisa koji je republikanac, koji je drugi. Jeste, jeste. A ako kao demokrata biraš kandidata koji treba bude predsednik, onda ti je fenomenalan kandidat koji dobro stoji kod protivničkog biračkog tela, jer onda sigurno pobeđaš. Vi kao demokrate glasite za njega, on pregazi Trumpa i gotovo. Međutim, čovek je više kritički nastrojen prema establishmentu i prema međunarodnoj politici Amerike, ovoj imperijalnoj, od Trumpa. I onda je on pod potpunom blokadom, ovaj Trump je pod napadom, pod brutalnim napadom, neprekidnim, to već traje, a i sve gore i gore. A ovaj je pod blokadom, ako ikako mogu da se prave da on ne postoji. Tako da će biti vrlo zanimljivo kad budu krenuli, da, ovo je dobro. Kad budu krenuli prvi izbori unutar demokratskog bloka. Videće se da Robert Kennedy Jr. će odmah dobiti takvu količinu procenata glasova. Da neće moći više da se pravi da njega nema. Pri čemu čovjek ima jedan strašan prirodni hendikep, on ima problem sa glasnim žicama i dok se čovjek prva dva minuta ne navikne na boju njegovog glasa, moraš da se napregneš da ga slušaš. Prosto tako je fiziološki. Pa uprkos tome, zbog stavova koje iznosi, ima ogromnu podršku, a prave se kao da on ne postoji na političkoj sceni. Tako da je Amerika zabrazdila u strašno velike podele po različitim osnovama, a tek im dolaze sve izraženi ekonomski problemi baš u 24. godini, pa nadalje. Da. Tako da to kad se spoji, ogromne političke i svake druge tenzije, kriminal, raspadanje gradova i tako dalje, sa ekonomskom krizom koja će biti u punom jeku u krajem 24. godine kad su izbori, onda je to jedna tako eksplozivna smesa da mi uopšte ne možemo pretpostavimo na koji način će se ti izbori uopšte održati. A u isto vreme se najavljuje nova pandemija, kao što se i prošla baš dogodila, kakav bi pik bio, baš kad su izbori i onda se glasa, onda je tona ljudi glasala sa onim idiotskim... A to im je glavna stvar. Mail-in, kako se zove onaj vote. Da. I sada je veliko pitanje, pa do koje mere su ljudi naivni i ne veruju da mogu da idu ovi likovi, recimo iz Bidenove administracije, pa već ko je sad iz
Pa naravno da mi je pretpostavka da se sada gura neka priča o pandemiji, da li će biti ili neće biti, da bi se zaplašili ljudi u Americi, da bi recimo neki pik te pandemije bio baš kada treba da se održe izbori, isto kao pre 4 godine, njima, da bi mogla masa ljudi da glasa putem pošte, da imaš... Njima čak nije ni potrebno da stvarno bude pandemija. Pa da! Njima je dovoljno da postoji tema koja opravdava da se zadrže propisi o nekontrolisanom glasanju. U stvari nekontrolisanom glasanju. To je njima dovoljno. Ja sam zato mislio da ćete reći da se gledalci prevare koji su u, u Americi, da ćete na to ići. Ali... A dobro, to je finale. To je neko njihovo finale kojim pokušavaju da reše stvari, ali vidjet ćemo. Izuzetno je komplikovano zbog toga što se bira na federalnom nivou predsjednik, ali nema federalni zakon koji reguliše te izbore, nego su zakoni na državama članicama i jedan deo propisa Demokratske partije i Republikanske partije se prihvataju kao zakoni, kao propisi po kojima se izborni proces ima odvijati, tako da je to beskrajno složeno i može da zavisi od instaliranja ličnosti na mesta sekretara određenih država koji su operativno zaduženi za izborne procese koji mogu da dodatno prave haos, prihvatajući ili ne prihvatajući određene kandidature i tako dalje. Tako da sigurno će biti, ono što možemo pouzdano da kažemo, izbori u Americi 24. će biti sve, samo ne ugledni izbori za sve drugi u svetu. Branko, pitanje za kraj. Zamislite, molim vas, da Biden ponovo bude predsjednik Amerike. Ja ne znam više šta. Već i ove kognitivne sposobnosti na čelu najmoćnije pojedinačne države na svetu govore mnogo o tom političkom sistemu. Mnogo govore o tom političkom sistemu, a zamislite tek u nekom narednom. Sad pitanje je sad stvarno šta će se tu dogoditi. Dobro. Okay. Kažem, nije čovjek kriv je sistem koji ga drži. Nije mi simpatičan kao Biden, uopšte mi nije simpatičan kao čovjek, dok je mogao da razmišlja. Sad u ovoj fazi demencije, šta se? A dobro, to je interesantno da čak mi koji, patološki mrzimo, mi koji smo imali jedan, stvarno jedan, prosto ogromnog prezira prema tom čoveku, i ja lično, dok je on mogu da razmišlja, delovalo je da je mogu da razmišlja u predizbornoj kampanji pre ove 4 godine, koherentno je delovao. Pa držali su ga, ako se sećaš, izolovano. Yes. Pa ga onda puste neko vreme, izdrži 3-4 dana, pa ga opet stavio u neki bunker, pa ga izvuku 3-4 dana. Jeste. Pa onda nešto pričao o COVID-u, pa je čito, pa je pogrešno čito, pa mu je stalno išao teleporter. Ali sve je gore i gore. Mislim, mi svedočimo da to progresira. Pa, Branko, vidite, ja ne znam da li ste gledali ovaj zadnji klip, pa to nije ni po jada od onog što je padao, rušio se rukovo sa duhovima. Da, da. Pa dobro, šta će? Bolest. Problem je sistema koji ga drži. Tako je. Branko, mnogo hvala što ste našli vremena. Dobro. Da budete našli gost našeg vremena. Našli za nas. Vremena za nas, da budete gost kod mene u emisiji. Ja se stvarno nadam da ćemo pred kraj godine tamo negde neki novogodišnji specijal da napravimo, jer sa vama stvarno mogu na nekom više dimenzionalnom nivou da popričamo o mnogim stvarima. Hvala što ste bili gost. Poštovani gledaoci, bila je to još jedna emisija na vašem omiljenom kanalu X33. Lajkujte nas, subscribeujte nas, da biste gledali goste kao što je gospodin Branko Pavlović, i naravno i u buduće, i naravno do sledeće emisije. Čuvajte se.